8. mart je i pretpostavimo da će se svaka od vas sa svojih radnih obaveza vratiti u svoje domove sa ponekim poklončićem. Danas dobijemo poklone od muškaraca. Ipak, dame, priznaćete da najviše laska i obrado je poklon iskrene žene. Žena za žene. I ne samo 8. marta, već 365 dana u godini. Upravo žene preduzetnice Zrenjanina vođene ovom parolom posetile su Etel Daruši, ženu koja je već 40 godina preduzetnica. Dubravka Popović, predsjednica sekcije Udruženja žena preduzetnica grada Zrenjanina, uručila je priznanje Etel Daruši za doprinos ženskom preduzetništvu. Evo, žene preduzetnice odlučile su da nagrade jednu od najstarijih u Zrenjaninu. E, koliki znači da se vi da upravo ovako međusobno podržavate i da negde e, dajete jednoj drugoj podstreka za dalje? Uh, upravo iz tih razloga je osnovano žensko preduzetništvo uh, pri Uniji poslodavaca Zrenjanin. Uh, naša baka je Talka Daruš jedan svetli primer ženskog preduzetništva i mi smo došli uh, da joj odamo jednu plaketu, da odamo priznanje za njen rad, da joj kažemo da uh, znamo koliko je doprinala ženskom preduzetništvu u Zrenjaninu i ponešto da naučimo od nje. I jeste li naučile ponešto od nje? Jesmo, da moraš da voliš svoj posao. Uh, mislim da je to glavna poruka bila dana. To je glavna dana. poruka bila. Jeste, jeste. Jako prijatno izdanje, nisam izmislila da tako nešto, ja osjećam da, da to doživim tako nešto. I stvarno, ovaj, zahvana sam i puno sam ovaj, dirnuta sa tom što se tako došli. I kad vas vidim tako puno mladi, pa onda baš mi je drago reći ćete mi koliko dugo se bavite. Ove godine proslavljate 40 godina cvećera, je li tako? Cvećera jeste. Kako ste počeli, koliko je bilo teško da istrajete toliki uh, niz godina i negde šta je najbitnije u uh, jednom, za jednu ženu u jednom ozbiljnom poslu? Cvećera imamo 40 godina. Danas će biti, ove godine će biti 40 godine u juni. Ali po razvojnju cveće smo počeli 50 godina. Možda više i 50 godina to je bilo ovako, nije bilo to taka namera da ćemo mi to raditi sad ovako nešto što imamo sad. Počeli smo da bavimo sa ružom, kalimili smo ruže to je bila najmanje ovaj ulaganje u to. Jer tamo smo brali ove seme od divlje ruže, posadili, sadili, pa kalimili, pa prodavali smo. Istrajali smo i bilo je grešaka, bilo je i lepi stvari, ali uspeli smo. Volite svoj posao i bit ćete srećne. Poruka je Etel Daruši, koja je posebno podstakla mlade generacije žena preduzetnica. Sada mi je posebno zadovoljstvo jer ipak ovako preduzetničku priču treba nešto još malo da zasladi i ako je naša torta uspela u tome, meni je jako drago. Samo bih rekla da je za sve nas veliki uzor baka Etel koju smo sada čuli i sigurno nam je ona pokretač da nastavimo dalje u svakom, svakom svom poslu. Poruka ovih uspešnih žena jeste da je 8. mart samo zvaničan datum svih nas. Ono za šta moramo da se izborimo jeste da to bude svaki dan, tačnije da se tako osjećamo svakog dana, jer mi to zaslužujemo. Majke, sestre, bake, čerke. Svaka od nas ima najvažniju ulogu. Da svet učinimo lepšim, nežnijim, ali i pravednijim. Ne, ovo nije feminizam, već potreba da svaka od nas dobije svoju šansu i svoje mesto. Da budemo saradnice, ali i konkurencija i jačem polu jer svaka od nas ima ono nešto što je čini posebno. Drage dame, srećen vam 8. mart svakog dana.